dosta volimo da čujemo kako ste vi to radili, da kažemo ono što je dobro, da eventualno skrenemo na farbu ono što bi moglo da se popravi, a nije bilo dobro u predstavi, pa ćemo tako i sa vašom predstavom. Je ovo uzrast do četvrtog razreda? Četvrti razred. Do četvrtog, jel, to je već druga predstava u tom uzrastu. Ja pre svega želim da glumcima čestitam na lepu predstavi. Hvala. I svim ostalim saradnicima koji su radili. Pa ćemo evo ovako polako da počnemo da... Ko je režirao, vi ste? Uz pomoć kolega. Uz pomoć kolega. Hoćete malo da nam, kako bi se rekao, napravite ličnu kartu vaše, vaše trupe, škole, da znamo. Golobog se dosta dugo nije pojavljivo. Pa nije, jer mi smo pre 3-4 godine imali to isto pozorično predstavu, nastavnica srpskog je to organizovala. I onda pitali smo jer mogu učenice prvog do četvrtog, rečeno nam je da može. I onda smo mi to iskoristili mogućnost, bilo je naporno, s obzirom da smo mi još uvijek do neke mali, nismo baš toliko izreli i odrasli, i s obzirom da je to prvi put, jeste bilo naporno, ali mahom smo se svi angažovali, roditelji, i učenici i kolegi, ne mogu da kažem. Tako da smo do neke to priveli kraju, moglo je to još mnogo bolje, mnogo što šta, ali dobro, drugom priliku. Uvek može, naravno, sledeće godine će glumci već da budu iskusni. Da. A imaju vremena do 8. razreda, još 4 godine, mladi su da rastura. Dobro. Mile. Pa je, ispred domaćina, želim da pozdravim kolektiv osnovne škole iz Golobuka i drago mi je što se posle duži niz godina, znači prošle godine, pojavili na ovom adresu i ove godine nadam se da više neće da popuste, da imaju pauzu, s obzirom da je ta škola ostala tu u sećanju par predstava gde su oni na ovom adresu osvajali prva mesta i sigurno da u ovoj predstavi ima dosta da se priča, to će verovatno, to će Miško sigurno da uzme, pošto je on najkompetentniji, da to stručno, da vam kaže, tako da meni što se mene tiče, drago mi ovako kad sam išao, vidio sam punu pozornicu. Drugo, čini mi se po meni, dosta se radilo na više na kostimima nego na, na scenskom govoru, što je trebalo da bude verovatno, ali kažem o tom to će Miško verovatno više da kaže to. Kažem, deci želim da i dalje nastave da budu u toj dramskoj sekciji i preporučio bih ih da im da pogledaju i sledeću predstavu i da ukoliko postoje mogućnost da narednih dana pogledaju još neku predstavu pa da uporede predstave na ovom adresu sa svojom predstavom. Kažem, sve što bude Miško kao najstručniji od svih nas ovde bude zamerio, to ide na dušu ovima koji su pripremili predstavu. Sigurno da deca su bila dobra i da će oni u budući očekujemo od njih da uzmu na kraju krajeva i nekom prvo mesto na ovom adresu. Ja to lično ću. Ja bih vam čestitao na uopšte na izvođenju predstave što ste uopšte radili posle toliko godine što ste pojavili. Igra u slučaju, igrate tekst. Meni najdraži dostatak koji sam ja sam radio u jednoj predstavi, kod nas u pozorištu ovaj tekst. I zaista je, opet to što sam rekao i prošao, ekipi koja je bila ovde, volim dečje tekste, volim kada deca ide u sami sebe i prilagođuje njihovu budućnost. Jedino što bih rekao, vidi se ono što je osnovni nedostatak, a to je očigledan rad, da li učionici stavimo u nekom malom prostoru. Učionici, da, to je nedostatak svih. Yes. A mislim da sami su... da možemo da dođemo da ranije da probamo ovde jednu, niko nam nije na rekao. U budući ne samo to, nego vi računajte kao neko ko radi, predstavu računajte da postoji scena koja ima neku treću dimenziju, tako da iskoristili ste scenografsko i instrumentalski, tako što kaže, Miško će to malo bolje te neke pojedinosti. Tekst je odličan, tekst je pravi dečji, kratak je, ne zamara, sam tekst, možda malo više muzike, malo više tih dečjih igara, zeki su pitanje, malo više tih vrcavih situacija muzičkih, jer ja ko znam u tekstu postoje, tako
podvučeni, imaju sobu, ja mislim, 4 ili 5 sobe, tako u stranoj. Ovaj, malo više tih stvari, slobodno koristite muziku, što više, kad su posebno ti takvi tekstovi gde je podvučen song, znači postoji song u pesmi, iskoristite ga muzički na bilo koji način, ne volite da prati muzika kad se samo to otpevaju, na sceni, na bilo koji način, da se to razigra malo, stvarno, da se deca razigra na sceni. Ovo, deci, čestitam i deci su super, neka da dalje. Koleginice, ima li neko da podupre, da... Zašto čutite vas? Stalno se na razgovorima, nećete da kažete više. A dobro, to nije niko škola. Sve jedno. Sve jedno, mi smo gledali predstavu, to više nema. Hvala, nevarno. Koja je škola, ali predstava? Neće niko. A, znači, smo prozivali ovde 2 puta, ja moram. Moram to vidjeti u opis posta. Evo ovako, počet ćemo od teksta. To je osnovno. Ovaj tekst je dobar utoliko što je prilagođen uzrastu. Dete, znači niste se opredelili, ne pravite greške kao što je nekad bilo na Madesu, da vam deca igra odrasla ljudi, to uvek deluje ljudi na sebi ko su deca. Ubitano, znači ovaj tekst je bar teči i pisan je za decu glumce i za decu publiku. Tako da je taj tekst je dosta sažet, kratak je, znači nije predug. Otprilike tako je napisan da onoliko koliko može da drži pažnju decu publici, jer deca su baš darena nekako na neki 45 minuta, toliko izdrži školski čas, mada su baš bolje po pola sata, ali dobro, tu je nekako. To je jedno. Drugo, scenografija. Ja bih vam preporučio da sve one dragulije koje su po sredini scene pobacane, vi grački i tako dalje, sklonite, raščistite scenu i da koristite ceo prostor scene. Vi ste probali učionici i to se vidi čim su deca na rampi, znači onda na onome i ne mrdaju tamo unutra, eventualno po nešto malo, to se vidi da je u plitkom prostoru probano, ali imate dobru scenu u ovom. Da, ali uvijek moram da tražim ključ pa da vratim ovu, pa da očistim salu, pre ulaska, pa gosti iznosa. Najlakše je da se traži ključ, najlakše je da se traži ključ, to je najmanji problem. Ono, nije to problem, tražila sam je više puta, ali kažem. Vi imate odličnu pozornicu u ovom, koliko ja znam. Ne znam da li je čista i da li nije zapuštena, ali sve jedno. Tako da bi se mnogo bolju, pregledniju situaciju dobili. Onda je ona kutija ne bi stala na sredini scene i ja nisam i do pola scene. Jer sam u prvom redu, ona višlja. Znači, to je nešto što nije teško da se porašive deca ko i dobili bi mesta i za igru i da malo potrče i da jednostavno skakuću po tom prostoru. To je jedno. Drugo, ja bih vam preporučio da maske deci skinete sa lica. Potpuno su nepotrebne, evo Srđe je tu, on zna šta znači zvuk, kad udari u neki karton, povamo se predstave nije čuma. Ovamo, pogotovo tamo u 7. i 8. red, jer jednostavno zvuk ne prolazi udara ovdje. Nema potrebe, nema potrebe. Dovoljno su naznake, kostime dosta dobro napravljen, dovoljno je da vidimo šta je zec, šta je vuk, ovako kako je sad u crnu skinite mu, ono njemu je čak pritislo ovde pa nema artikulaciju, ne može da otvori usta da kaže ovo je čisto. Naravno i ptica s onim kljunom i na svima mi skinu. Evo kad je mrak, ne znam zašto je stignuta ta maska, u drugom delu, kad se mrak odmah pojavio, bez maske. A verovatno ne znam, nije više moglo da izdrži. Naravno, o tom i priča. I dalje smo mi mislili da je to mrak. Deca domaštaju ono što ste vi pokušali da napravite. Dosta kažu ti si uf, ti si ovamo, namo, da ništa nema, na sebi deca to zamisla. Ovo koje su publici. Prema tome, a smetim, smetim govoru, napinju se, ne mogu lepo da kažu. Evo, recimo, medved nije imao masku i to se najbolji čuo. I verovato su ova deca za to i davano. A sva su deca dobro, znači samo im to skinite sa lica i oni ima da igraju odlično. To je znači, eto tako nekoliko savjeta, to nisu ni primjeri, prosto ja mislim da tako treba, vi ako ne mislite, možete
kako god hoćete, ali mislim da bi se deca bolje osjećala, bolje bi se čula, bolje bi bilo i dikcija, artikulacija, taj zvuk koji udari u masku, u kartonu se ne prostire ovamo dalje i to. To je isto kao recimo kad okrenete dete leđima kupis, pa ono priča tamo, ovamo ga ne bi čuli ništa. Ove, tako da kad se to desi na pozornici, onda se momcima savjetuje da duplo jače kažu jer taj zvuk podlazi tamo, da bi se to čulo ovamo. A maskova ne možete, pa je od urola, deca su dobro, nemaju. Znači to poskidajte, neko samo poskidi kako jesu, one uši koje imaju, to ne smeta ništa i onda ćete imati sasvim neku pristup ovoj predstavi. Ovo je prvo igranje premijera. Jesu. Niste za školu igrali baš? Jesu. Pa jesu, tako je druga. Pa dobro, ne bi voljalo da se ta predstava ugasi, jer vi ste sigurno radili 2-3 meseca. Pa od drugog polovođa, početkom drugog polovođa. Znači da ne bude da ste radili godinu dana ili dva. Negde vidite još razmenite ono sa školama, se vidi sa pozorištem balansi i tako. Eto ja toliko, ako ima neko pitanje još, ako nema da idemo da...